Vučino. Gde si, bracika moj? Gde si, Vučino, majstore? Šta radiš? Evo mi u Granit. Kako ide? Mogao bi da dođeš da vidiš kako ide. Montirana mašina, montiran mlin i sad upravo Mesarina uleće. Jedno naranđasto sredi. Idemo, brate. Čekaj, mlin je naranđast, jel' tako? Mlin nam je naranđast. Moja boja. Čekaj, to znači da ja ako sad dođem mogu da popijem grind espresso, prvi u nizu godina. Ti možeš ne samo popiješ grind espresso, nego možda popiješ najbolji espresso. Dobro, burazer. Imam vremena da istreniram ili dolazim tu pa ću tu da treniram? Ja mislim da bi trebalo ovako da dođeš. Hahaaa, brate moj! Aj, vidimo se, aj ćao. Ajde, čekamo te, čekamo. Idemo, brate, ste čuli ovo? Dakle, espresso aparat je postavljen, sve kako treba. Dugo vas nisam vodio u grind bar, a sad smo tu negde. Dakle, idemo tamo što pre. Verovatno će se trening obaviti u Vračaru. Znaš koliko sam srećan, ajmo, idemo, odmah. Iskreno mislio sam da ću uspjeti da bacim trening ovde, ali brate, ne mora, šta da radim? Ajde vidimo šta ima. Opa, nastaju lanpe, brate. Moj čudaci, a vidi kakav je to tunel. Tu su, spremne su, idemo dalje. Šta radite? Ćao! Gdje ste, ljudi? Treniram. Burpiška, čekaj me tu, ti ne ideš. Jebi ga, znam, ni ti mali isto. Idemo, a? Ozbiljan stomak, svaka čast. Možda su blizanci. Možda. Zdravo. Ćao, čao. Ćao, brate. Dobrodošli u zemlju košarke. Što si nabao vrh tablu. Dobar dan, gdje si Aniću? Braćo. Opa, vidi mi ga tu, Boki. Gdje si mi, Boki? Si... Šta ima? Boki. Sad sam preču s Boki. Gdje si, mali? Šta radiš? Jedem. Jel treniraš? Da. Bravo, najjači si. Mile, jel ti treniraš? Opa, ko bi rekao? Da ništa, lepo trenirajte, čuvajte kuću. Ivan, brat mi. Što pan sport mi, brate. Staj prvi. Je, ajde vidimo se. Sve neki dobri ljudi ovde, čoveč. To je to, idemo. Koji divan trenutak, ljudi. Možemo konačno da proizvodimo kafu, možemo da pravimo kafu. Ono, koliki je samo put bio do toga, iako smo se okupili tim povodom, mnogo sam srećan. Vidi se svetlo na kraju tunela, a kraj tunela vodi do lastva. Šalim se. Svaki trenutak je trenutak u kom se treba uživati. Dakle, i sad, evo, razmišljam kako jedva čekam da stignem na Vračar da probam tu grind kafu, a u stvari, tako je lepo ovaj Beograd, ovo proleće. Želim da uživam i u tome, tako da. Pustite me, šta me držite, registro. Ovo posljednje što sam rekao, krenulo je malo da mi odzvanje u glavi i onda sam odlučio da mu posvetim još par nekih simfazonu sam da stvarno svaki trenutak treba probati osjetiti. Ne ono kao jedva čekam sad da stignem ili jedva čekam letovanje ili jedva čekam da više zarađujem love ili bilo šta, bez obzira da li je to što jedva čekaš za 5 minuta, 15 minuta, mjesec dana i tako dalje, mislim da je premija moći biti u sadašnjem trenutku sada. Sve vreme se nalazim u nekoj prošlosti kao neka sećanja ili neki žal ili neki ponos zbog nekih stvari koje su se u suštini desile, neće se ponoviti, ili ono neki strah od budućnosti, neka ono grč ili ne znam, nesigurnost ili bilo šta drugo. Mislim da to nisu stvari kojima treba da se predaš u potpunosti. Naravno da treba da razmišljaš o budućnosti i naravno da je prošlost nešto što te čini u stvari, ali na kraju krajeva jedino što imaš je sadašnji trenutak, život će sporije da prolazi ukoliko se osjetiš u sadašnjem trenutku. Dakle, sad ovo što ja radim, ono kao gledam ovo drveće, gledam ulicu, zahvaljujem se životu što mi je dao ovako dobre prilike, jer ovo ja stvarno mislim da jesu dobre prilike, da jeste zanimljiv život i gotivan, ali on će i mnogo brzo da prođe ako ja ne uspem da budem sad u ovom trenutku, da osjetim miris vazduha, da osjetim ukus svega u ustima, da osjetim kako duva vetrić ili kako me dodiruje garderoba koju nosim. Ono, mislim da sam se malo rasprdeo jače, ali onaj ko uspe da me shvati mogu mi nešto dobro dobije za sebe. Mislim da je ovo baš dobra priča generalno. Kid up.
grind. Vidite vi tu baštu, ljudi moji, koliko je to zeleno. Zato što je takva situacija, ne čekamo ništa, samo sam izašao iz kola ko u GTA, brate. Ulazim u kafić, opa, stigla linčuga. Dobar dan, preduzeće. Dobar dan. Gde ste, momci, stručnjaci? Naravno, brate, karira na moja omiljena boja, ali imaš neku? Oćeš i sopo kariću. Okej, brate. Da vidimo. Da vidimo šta će sve da se dobiti. Pa nema, nije ti pri ruci. Tek ćemo da se vidimo. Opa! Sve možeš, brate, svoj tempo. Sad ću doći sa strane klijenta, jer se ovdje prima espresso ipak. Ne, ona ne bude drugi izgledan. Dobro. Da vidimo o čemu se tu radi. Oli. Opa. Evo, iza. To je taj. Konačno su svi otišli. Brate, ovo je, mislio sam da će da traje 15 minuta, potrelo je ono dve čuke, ono jedni, drugi majstori, treći. Ljudi, ovo je nastalo. Dakle, to je to, imamo sve što nam treba. Napravio sam finalni spisak šta treba da bi počeli da radimo. Znači, prvi put sada imam i ono još nekoliko stavki koje treba da rešim. To je otprilike to, sreća je velika i sad još samo treba da razmislim. Da li ću da siđem dole u prvi tim da jedem, ili ću da siđem da napravim čučen, znate ono moje, kad se samo izvojem i pravim čučen, to ću sada razmislim dobro i sljedeći kadar ćete vidjeti šta sam odlučio. Brate, bilo bi još dva. Ovako je dobro. Danas sam se nekako najmanje osjećao da ću da ga izguram bez klope, ovako na gladan stomak, nespreman, bez zagrevanja. Ali evo, ostalo je dve back-off serije čučnja, Romanian deadlift i iskoraci su accessory work. Ako ostane snage, ako ne, bacam se na fast tu.
što. Ove back-off serije su sasvim dovoljne, brate. Ne mogu više, realno, nema više snage. Spremanje, idemo dalje. Jedna dosta važna stvar kad pričamo da smo Belgrade Elite Fitness. To je zbog ovog. Ljudi aktiviraju latove, velike mišiće leđa, jer danas na treningu treba da se gura i da se vuče. A ukoliko se ne aktiviraju velike mišiće leđa, telo ne zna da treba da ih aktivira. I onda ti je to tako. Gledaj sad. Trenutak kad sam odustao je trenutak kad sam odlučio da hoću da nastavim, brate. Neću da iskuliram, imam Romanian deadlift i iskorake. Fičko, ćeš da me snimi? Ovo što sad gledate, snima. Fičko, brate. Ako ne isklošarim bar malu toku dana, pa je realno, ja tako volim, brate. Mogu sam lepo da sedim za stolom, a lepše mi je ovdje gdje da sednem u svoju novu baštu. Milina jedna. Inače, da mi sada nema volta, ja ne znam šta bi radio, bukvalno. Toliko sam im zahvalan, toliko su mi dobro leteli i s tim u vezi, kao što znate, verovatno ste već ukrčili kad sam govorio, kod Vuk 1 Vuk na voltu, vi dobijete 3 puta 200 dinara, ja dobijem 3 puta 200 dinara, svi srećni, svi zadovoljni, svi jedu dobre stvari. Evo ga, Poke Barba Inbox Kitchen. Jezda je svaki put različito, ali dosta ukusno pričam. Epa, bon appetit. Stigo sam do Dorčolice, a tu me čeka pogodi ko? Moji glodari, a parkirao sam pogodi gdje? Na seljaka. Ajde vidimo šta ima unutra, zato što unutra se dešava Beogradski elitni fitness, kao što piše na fasadi. Opa, dobar dan u preduzeće. Mare treneru. Vaša sličnost je očigledna, vas dvojica. Da, bukao, samo ovo. Vidimo šta se ovdje događa, da čujemo šta Mare priča. I kada završiš ove vježbe, posle svake runde, odnosno svakog ovog broja ovdje, imaš 4 burpija da uradiš.
da biste imali dovoljno znanje da završite kako treba ovaj bar. Jel, šta ti slušaš tu kad ti ne radiš to? Ja smetam. Ja sam sad završio. Ne, imam još tri tačke, tako da treba i ovo da radiš. Ti mala, šta si ti nabila kad ti ne radiš to? I ovo, trenira sad. Nemoj da bude ovo. Nazad, spustiš koleno, ustaneš gore. Dakle, ništa brže od ovoga ne smeta. Isto tako što se tiče snatcha. Nemoj da čupaš odmah od poda. Kada dođeš do korena, tad trebaš da trzneš i jako da povučeš gore. Nećeš da radiš ovo. Društvo znanja u razeru moj. Društvo znanja. Gdje si nas? Kakva ti je situacija? Šta si ti uvalio, jeli glodare? Štekari. Ja nikad nisam nosio, nema pre. Ti džubre, šta si skrivio? Jeli, šta si skrivio? Opa, ovdje je nastala radionica. Šta kažeš, čodacija, još ova stvar, ona stvar. Još klinit malo 30, postavi ga to je. Idemo, imamo svetlo za grindicu. Danas sam pio espresso prvi put u grindici. Majstorija, čist. Ljudi, ja znate vi Strale? Strale, glavni trener u prvom timu i moj oslonac za mnoge stvari ovdje što se tiče trenera, što se tiče odmora, što se tiče svega ostalog. Brate, planirali smo da napravimo za vas jedan video. Strale se trudi da postane veliki ekspert u sportovima izdržljivosti i ja mislim da bi mogli Strale neki klip. Sigurno. Sve, bilo da je triatlon, da je trčanje, da je biciklizam, plivanje, šta god, čak i u crossfitu, air bike, rover, šta god napraviš. Strale u suštini mene pridobio još davno, zato što je bio dečko od 19 godina koji ima dugoročne ciljeve. Tad u tom trenutku ja sam možda znao šta ne želim, nisam baš znao šta želim. On me negde uverio da je moguće znati šta želiš i to vrlo rano. Tako da, čućete od Strale, ta vrlo brzo, dosta. Sljedeći u ofisu je Savče, to je moj brat sa takmičenja, dakle ne samo što radi u prvom timu, mi smo pre toga delili zalogaje i zato on sada ne poštuje pravila, od njega boli uvo za pravila. E ljudi, posljednji koji seda kod mene za sto u ovom navratu je moj borazer i čovjek kome se divim, Srđan Zirojević. I iskren da budem, danas kad sam krenuo da snimam vlog, krenuo sam da ga snimam baš zbog ovog čoveka ovdje. Srki, mnogo ti hvala što si došao kod mene, šta da ti kažem. Sada će nastati neka pametna priča, a sljedeći put ćemo možda i da je uvek ovečimo, a? Nikad se ne zna. Viđemo se posle, mislim, posle 15 dogovora se viđemo konačno, činim se, pa tako bilo? Pa jeste, brate, ali dobro, kao zauzeti smo i to. Posljednji put kad sam ti rekao, ako se ne vidimo sad, bit će neko čudo i bile korona. Sećaš se? Jeste, burazeru, bravo. Nema veze, bolje ikad nego nikad. I ono, iskren da budem. Mnogo mi je lepo što si došao ovdje. Već me pokrenuo da razmišljam o koje kakvim stvarima. Sad će neki novi projekti, ono. Mada svaki dan pričam kako mi ne treba to, kako treba se zakopam negdje, da mi ne padaju novi ideja. Sad će da vidimo. Ljudi, posle nekoliko sati priče, druženja, Srki i ja shvatamo, tačnije Srki shvata da je za svoj body range snimao reklamu ovdje u prvom timu na terenu pre jedno 6-7 godina. Da li to znači da je svet mali ili da je Beograd mali? Šta? Gledajte ovo, ljudi. Da, to je to, sad se jasno vidi. Inače, ovo je drugi take ove priče, zato što iz prve isto sam ovo sve ispričao i kao, brate, su to ti kadrovi, to su neki drugi kadrovi, tako da, evo, iz druge, šta da vam kažem. Ljudi, nama je bilo super. Srki, mnogo ti hvala. Zapratite Srkija, Srđan Zirojević na Instagramu, pogledajte njegove klipove koji se zovu Početak na YouTube-u. Očekujte da ćemo nas dvojica odraditi nešto pametno, nešto zanimljivo. Srki nosi prvi tim majicu odavde, što je jedan jako zanimljiv trofej, znak drugarstva. Hvala ti, brate moj. Uživo se. Bude mi dobro. Hvala ti. Hvala ti. Nadam se da ćemo se družiti još. Kakav dan, ljudi, i kakav dobar kraj dana. Srki je velika faca. Stvarno, zapratite ono što on radi. Neko će razumeti, neko neće, ali onaj ko razume, on može mnogo od toga da dobije. Ja sam uveren da bukvalno život može da ti se promeni zahvaljujući nekom poznanstvu i
da svakom poznanstvu, svakom zanimljivom čovjeku treba da dozvoliš da ti promeni život, da utiče na tebe i od svakog po nešto može da se nauči. Verujte mi u to. Ima jedna fora koju sam hteo da vam kažem. Prošli video rekao sam vam da neću više da vam govorim, subscribeujte se na kanal, želimo followere, želimo subscribere, ne. A znate šta ću vam kažem, pošto ima dosta onih koji su uključili zvonce. Znate onu foru? Cing, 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 cing. E, to sam hteo da vam kažem. Ajde, vidimo se. Ćao.